Ženski fudbalski klub Jedinstvo Pirot 2014. iako osnovan pre tek dve godine, privlači pažnju devojčica koje žele da se oprobaju u ovom sportu. Klub je i ove godine organizovao školu ženskog fudbala u okviru Božićne škole 2016. a na treninge dolaze 54 devojčice. Ove devojčice što treniraju duže ima stvarno velikog potencijala i ubeđen sam da će dve, tri devojčice napraviti uspešnu karijeru što se fudbala tiče. I ne samo što se fudbala tiče, nego kroz sport devojčice i beže od kompjutera, beže od mobilnih telefona, odvoje ta dva sata, druže se sa ovom. To je prvo, to je prvo. A ostalo, da li će da naprave, da li neće, to nije ni bitno, a bitno je da se druže i da se bave sportom. Devojčice su uzrasta od 8 do 17 godina. Od 54 polaznice, 14 njih je prvi put na školi fudbala. Ti si sada prvi put na školi fudbala? Da. Zašto si se opredelila da upišeš baš tu školu? Pa, gledala sam svog brata kako je igrao na utakmicama i onda mi se posviđa. Dobro, i kako ti se sviđa sve ovo? Pa super. Od kad igraš fudbal? Pa, od juna, već 7 meseca. I kako je? Pa, odlično. Zašto si upisala fudbal? Pa, zbog toga što smo stalno sa drugarima izlazili i onda su me terali da igram sa njima i meni se dopalo i odlučila sam da krenem da treniram. O interesovanju devojčica za fudbal, koji je donedavno važio za muški sport, svedoči i podatak da među polaznicama ima onih koje svakodnevno dolaze iz Babušnice i Dimitrovgrada. Devojčice treniraju u dve grupe, a treninzi se održavaju svakog radnog dana od 10 do 12 sati u balon hali Mlekarske škole.